U toku je druga spektakularna za Drugovizija, a na samom početku dogodio se veliki incident. Naime, Miljana Kulić je popila malo više alkohola, pa je pokušala da uzme još jedno pivo koje je bilo od Mateje Matijevića. To je Tarasimov videla, pa je skočila na Miljanu i tom prilikom je izbio sukob, gde je nju Miljana počupala. Nakon što je uz pratnju obezbeđenja otišla u spavaću sobu, Miljana je pratila, pa je Tara doživjela nervno rastrojstvo zbog njenog prisustva. Molila je Sandru Rešić da je sklone odatle, što je Kulićeva odbijala. Ana Spasojević je u par navrata pominjala Taru da ne sluša Miljanine provokacije, pa je upozorila Miljanu. Miljana, ućuti, prodrala se Ana.